vrckaj se, stavljaj me na muke. Nije to ništa na kakvim će mukama biti kandidati za novu zvezdu Granda. Za sada su svi veseli, a da ih vidimo i čujemo kako im je u dubini duše. Prva nam je Sandra Rešić, koje nikako da se otarasimo je. Nećete me se otarasiti. Sandra Rešić Krpelj. Znači, Rešićka rešila da ove godine najzad je vidimo u finalu. Moj konačan odgovor je da. Pa, otkud si tako sigurno? Imaš neki recept? Apsolutno ne obraćati pažnju na zid, na direktora, gospođu Snežanu Đurišić. Kad se zidovi spuštaju, da li se spuštaju ništa, nego sam se koncentrisala na jednu tačku tamo iznad Snežine i Sašine glave. I samo tu gledam, pevam i ne interesuje ništa drugo. Lepo, nego nas interesuje imaš li nekih para na zajam? Ne, a stvarno nema. Sad vi pevačice da nemate para. Nemo da se foliraš, pa kad ćeš da imaš ako nemaš sad? Ako uđem u final, jaša. Nego, ili imaš neku taktiku za taj poduhvat? Ali ne znam što bi sad ja tu kao nešto glumila. Ma ne mislimo da glumiš, ali kad si već spomenula, jel bi volela da budeš u ulozi neke direktorke, na primjer? Ili još bolje predsjednice? Ne, ja sam mislila jednog dana, pre ovih Zvezda Granda, da ću biti predsjednik i da će od mene biti neki neka ona kožna fotelja, znaš, kuta se kod mene na vrata i to kao. Dobro, kucnemo mi na vrata i šta ti onda kažeš? Gospođa Rešić. To više liči na gospođu Režić. Znači, pucaš samo na visoko. Ja bi odmah za visoke pozicije i tako. Mada za političara dovoljno je biti samo pevač. Divno je bilo razgovarati s vama. Mogu kad ju vama da postavim neko pitanje? Možeš sad, a možeš i odmah. Biraj. Kako ljubav? Nemoj mene, ja sam oženjen, molim te. Pitaj kamermana. Kamerman, kako ljubav? Nemoj, on je veren, ni njega ništa ne pitaj. Daj bre neko pitanje od kojeg nećemo dobiti pepeljara u glavu od naših žena je. Da, ili imamo pare? Molim? Jel se imaju pare? Vidi, ne da pare na zajam i još na zezna bre. Ponismo. Sandra, ne bismo te više zadržavali. Bar dok se ne opari. Idemo do sljedećeg koji nas mnogo voli. Ima i takvih. Dobro, ti si mi opušten skroz, ovako s tobom sam opušten skroz. Dobro, zavisi na šta se misli kad se kaže opušten. Nije to uvek dobro, naročito ne u ženskom društvu. Kad smo kod žena, šta misliš o Karleuši? Pa dobro, nešto nije po mom ukusu, da ti kažem iskreno, da. Čuj sad, nije po ukusu. Nemoj da se lažemo, bre. Ne smijem zbog žene da pričam nešto ovako. To je već drugi padež. Da, nego onda te nećemo pitati da li imaš švalerku. Pa nemam. Prvi put da nemam, stvarno. Pa kako ti onda, brate? Neću da kukam. Ba super, nema kukanja, šta da se radi? Doći će i ta švalerka jednog dana. Kakva je zemlja i kakvo je stanje, sve, ja sam zadovoljan. Tako razmišljaju oženjeni, a ovima u pubertetu je bitnija frizura. Šta ti je to na glavi, majstori? Ništa, meni tako lepo. Lepo je što ti je lepo, ali možeš li nam tačno odgovoriti kako si naučio da pevaš? Tačno da kažem, otkud znam, naučio sam kroz sve ovo što se prolazi, da malo se, da znam kako da, ja sam sad zbunio, nemam pojma ništa. Do duše imaš ti još da učiš. Što si se zbunio? Uvijek kad vas vidim sa mikrofonom, ja se zgražam. Što se zgražavaš? Pa nismo mi iz onog Haškog tribunala, čoveče. Jesi li čuo za opuštenu sladovinu u Kulijanu, ono? To kod mene malo manje, Nova definicija iz fizike. Tela se napolju šire, a u Grandu skupljaju. Ništa gore od te tre. Nema ni dole, nema ni gore. Dobro, a kako roditelji reaguju na tvoje pojavljivanje pred žirijem? A dobro, otac malo, on bi hteo da budem ja najbolji, ali to ne može tako, to mislim, ne može, nego sve to ide u skladu, mislim, mogu ja 17 godina da budem Darko Lazić. Što jes, moraš još malo da porasteš da bi imao neku kao što je Anica Sević. Meni je sve dok sam tu sa vama, meni je lepo. Najzad neko i to da kaže. Hvala te, bra. Sad nam se više sviđa i ova tvoja frizura. Tačno, da. Idemo dalje da čujemo za koga će sledeći da glasa na ovim predsjedničkim izborima. Pa ne znam, za koga bi glasao, šta? Pa nećemo to baš.
baš o tome neće. To, imao si nekih problema ranije, šta? Imao sam problem sa Krleušom. Kad djeca strah u kosti utera. Kad već imaš raznih iskustava, imaš neku pouku. Pouku nemam, imam poruku u stvari. Pošto mi je Marija Šerifović rekla da je donesem kiflice sa džemom od kajsija, donao sam je celu kutiju, tu 2 kg kiflice sam je donao, pa ću se, nadam se, uspjeti da je to iznesem na scenu i da tražila je, sama je tražila. Pa dobro, doneo si te kiflice, a gde ti je džemo? Kako god, nemoj da nam nudiš, sve ćemo da ti sedemo. Moram, neću. Prvo ću ja da probam jedno, pa ću onda oni. Vidim ja da si ti već i konzumirao te kiflice. Navikao sam na sve i znam kako sve to ide i ništa. A kad ti Popović udari jednu čuškicu za kilažu, vidjet ćeš da li ćeš da uzmeš još jednu kiflicu. Srećno, Medi, Džemi, a i tebi, batke. Snima se, jel? Snima se, brzo se sredi i idemo. Ajde, klapa. Jesi li se spremio? Za večeras da li sam se spremio? A ovako, jes. Imaš li ti neku pouku? Iskustva imam. Pouku nemam, ali iskustva imam. Malo sam opušteniji. Što se tiče svega. Samo to ne govori devojkama, molim te. Pa koji ti je, kad si toliko iskusan, mislim, koji ti je krug? Ovo je meni 22. krug i A nikako da dočekaš onaj počasni krug. dosadio sam im, zbog toga mi je iz ovog stalo. Samo napred, nema odustajanja. A ovakve devojčice nam nikada ne mogu dosaditi. Tačno. A kako si prošla sa komentarima žirija u prošlom krugu? Pa Ana mi je poručila da treba malo više da otvaram usta. Čudno si ti žensko kad ti neko mora da ti napomene da otvaraš usta. Da, raritet pravi. Tako da sam je poslušala i vežbala, eto, samo to. Tako i treba, samo ne znam šta dečko misli o tome. Nego, kad nastupa ta frka? Kad uđemo u onaj lift. Šta se tad desi? Mislim, 1000 misli mi proleti kroz glavu, ali To znak plašenja ili odgovornosti? što da se plašim kad znam da znam. A sljedeće je svaka čast za styling. Jesu li to nove lokice oko tebe? Ovo je moja podrška, iako ne pevaju sa mnom na sceni, ja ih osjećam pored sebe. Aha, lepo je to, ali nije lepo što si očerupala jednu jadnu kokošku da bi se ti sredila. Ovo je golub jedan, ja se nadam. Ja se nadam da taj golub posle tebe ima dom sa centralnim grejanjem. Jadni golubovi. Dok je tebe i penzionera, stvarno treba da žive u strahu. Dobro, sve o svemu, bez obzira na golubeće žrtve, styling ti nije tako loš. Kako nije loše, prelepo je. Kako možete tako nešto? Dobro, odlično je, nemo se brecaš odmah, molim te. Idi bre čoveče, nego šta kaže podrška? Ovdje se plaše, ja sam ovdje glavna. Aha, imaš najveću glavu, kapiram. Pa bacaš sve u senku. Mora neko da bude u senci. Što jes? Da, a šta ti misliš, je li dobro pevanje dovoljno da se pobedi, a? Pa znate šta? Na ovakvoj sceni ne može samo da se peva, mora i da se glumi. A da bi se glumelo, mora mnogo toga da se prođe, da bi se znalo da se glumi. Ne znamo, prosvetli nas. Izraz lica, to je lažan osmeh. A ovo je iskren. To već znamo, prodaja. Samo se ti smej, pa makar i lažno je. A prava stomatološka manekinka. Nadam se da je... Aha, ovdje fali jedan zub. Zaradit ćemo za još jedan. Ako ne zaradiš od pevanja, zaradit ćeš od čerupanja golubova. Sigurno. Pomeri se, bre, nemoj da me gledaš, bre, cijel dan me gledate, bre, samo, bre, sad pričam, pusti me. To im kaži da. Samo oštro, pokaži zube! Da, pa to je to o čemu ja pričam. Ili jednom, ili... Neću da pretjerujem u priči, bolje malo da ćutim. Zanimljivije. Nema laži, nema prodaje, nema predaje. Mikrofon je vaš, pa da vas čujemo! Kakvi nastupi. Ma kakvi stylinzi! To može samo grad. Sve je to lepo, bajno, sjajno, krasno, ali za naše takmičare i stresno. Publika se odlično zabavila. I znala je dobro da nagradi takmičare. Pa ništa, malo su loši komentari. Pa što, momci, bre? Pa nismo bili dobri baš. Dobro pjeva. Ma ne, to ona nas neka energija spucala i mislim da nismo dali
30-40% To je od da naše. smo bolesni, malo mene Jeste. nahlada žestoka spucala, tako da nisam htio da se ništa pravdam, okej, tako je kako je i gotovo. Nema pravdanja, samo limunčići bre. I malo preznojavanja sa devojkom i nema problema s prekladama. A, prava ti je ta kolega. Kažem, ne znam kako ću da uhvatim te one visoke tonove i to nisam htio i zato sam bio odsutan na celoj bini, ali za neku sreću moju, eto, sam prošao, nadam se da će moj kolega proći u baražu i to je to. Ajde bešte, odmarajte, a mi hitamo do naših grand lepotinja. Oni nam dođu onako, znaš, relaks. Kao relaks, da posle ovog takmičenja, znaš. Prosto mi se njima onako i jadamo, znaš. Tako ispadne. Jeste, relaksa, možemo da izmasiramo ako treba, Nemoj, ja sam stidan. Ti se plašio, jel? Dobro, nije to ništa strašno u odnosu na naš žiri. Da, gdje si ti krenula, a? Ne ostavljaj me ni slučajno. Zašto? Pa dobri su oni. Ne ostavljaj me s nama. Aha, ko se sad plaši, a? Dobro, nećemo više da iznosimo te nepristojne ponude. I budite pametni kada ovo budete montirali u buduće. Lepote nikad dosta, uvijek je lepo biti uz ovakve dame. Sandra, vas hvalimo, reci bar hvala bre. Izvinjavam se, nešto mi se ovdje zeznulo. Da ne kažem neku goru reč. Ne govori, bipko nam u kvaru. Sandra prođe, a ti džaba očerupa te golubove, a? Pukla tikla. Nije, ne, tamo posle, nema. Super je. Veruj mi. Samo naučiš da imaju bolje i loše dane. Veruj mi. Kakvi loši dani. Da žiri ima bolje i loše dane. Da, ima i toga, jel? Veruj mi. On zna. Da je Sandra od njih doživljavala to, nije doživeo ni Pera Kojot. To nije ništa što sam ja sve doživljavala. Ja sam doživljavala komentare od toga da me neko dovlači do ovde, do ja ne znam, veruj mi. I plakala je više od Žike Jakšića, nikad nije kasno. Pa da, koliko sam plakala, majko draga. Zaplačeš li sad ili se samo smeješ Žici? Dobro, radim na sebi, ljudi. Posle 3 godine, stvarno, da radim na sebi svakog dana i svakog dana i svakog dana. Bog me, vidi se da si radila na sebi. Da, ali bio sam debeo, bio sam mečka, mala, malo veća. Sad me je pojela za doručak. Ti što čerupaš golubove, bolje da ćutiš. Tebi izgleda još nije jasno da si ispala. Ono što se vidi u očima čoveka ne može da bude jasnije. Nego šta ti misliš o našoj Sandrolinici, bivšoj mečkici? Ja izuzetno poštujem njen trud i ja sam srećna što ona prošla, bez obzira što ja nisam prošla, zato što sam ja jako veliki čovjek i znam da cenim nečiji trud. Ja sam ovdje trenutno na početku, za mene je uspjeh i ovo što sam došla do drugog kruga i što sam pored nje sada trenutno. A naravno, trud, rad, disciplina. Tako je, nema predaje. Tebi, Sandra, mnogo sreće u nastavku takmičenja. Lutajuća kamera mene 4 godine zove da sam luda, tako da, ali hvala vam, ja vas obožavam. Vi znate da vas obožavam. Znamo, a tebi što čerupaš nedužnu živinu, želimo skori povratak. Poludela je, gotov si. Kome je vukao za jezik? Kome je vukao za jezik?